Planovi su nam, što se tiče planova, veliki, ali sa obzirom na situaciju koja je trenutno, da kažem, i u Srbiji i u svetu, sve to, neću reći pod znakom pitanja ili neizvesno, ali sami znate da prvo je bila korona, sada evo taj rat sa Ukrajinom koji dugo traje i to se širi na praktično neke pritiske kojih i Kosova i svega što se dešava, tako da to pogađa i nas kao firme, ne samo odbrambene industrije, već i druge firme su sve pogođene nekim delom i bit će velika borba da se to nekako realizuje sve i da praktično ljudi mogu da računaju da imaju posao i plate, i tu je borba menadžmenta stvarno velika. Ja moram reći da za sada plivamo, moram tako da kažem neki izraz, plivamo, plate imamo, posao imamo, videli ste sami da imamo i robe dosta i sve, a za budućnost opet sve to zavisi od situacije u svetu, kako se bude dešavalo, jer sve je praktično skopčano sa nabavkom i materijala i rada i praktično plasiranjem tih proizvoda, tako da je sve to sada ono što je bilo nekada za mesec dana, sada je to prošireno 3 do 6 meseci. Vi ne možete materijal sada dobijete iz Nemačke ili negde drugde, do malte ne stavljaju do 6 meseci rok ili 10 čak meseci neke imamo za neku robu, tako da sve to vezano sa situacijom i neki planovi dalekosežni ne mogu da se stvarno planiraju, što kažu, godinu za godinu, pa vidjet ćemo kako se bude odvijalo u svetu, tako ćemo i mi morati da se ponašamo. Vidite, to što ste videli, to je mobilni minobacač koji je za vozilo, ali je namenjen uglavnom za tržište. Znači, on nije za našu vojsku, ja to moram reći, ali za naše ministarstvo odbrane imamo projekte na kojima mi radimo, to je modernizacija, znači, ognja, pasarsa, malog Miloša, i to su projekti koje radimo zajedno sa zastavom Tervo i sa FAP-om Priboj. Tako da su to ti projekte koji su vezani za ministarstvo odbrane i tu smo bili nosioci posla, i ja mislim da smo do sad pokazali su u stvari kao dobra saradnja i da su ti praktično modernizovani kamioni dobri za našu vojsku, i ja mislim da se sada i nastavlja. Ove godine smo potpisali nove ugovore, znači za nove količine, i to će da se realizuje normalno sa ove dve fabrike. U stvari tu ima i Trz Čačak, ja se izvinjavam, njih sam zaboravila.